dan počinje Dan uživo. Ja sam Tanja Veselinović, a ovo su naše teme i gosti ovog popodneva. Kako je profesor i lekar od heroja koji je ukinuo listu čekanja postao plagijator koji je dobio otkaz na medicinskom fakultetu usred kampanje za gradonačelnika Niša? Gost dana uživo biće dr. Dragan Milić. Predizborne i druge događaje dana komentarisat će profesor Fakulteta političkih nauka u Beogradu Miloš Bešić. O svemu što je prećutala, otvoreno o sebi u Beogradu, govorit će hrvatska glumica Mija Begović. I ona će biti naša gošća. Ali pre svega o predstojećim izborima u Beogradu. Večeras u ponoć ističe rok za utvrđivanje i objavljivanje zbirne izborne liste, kao i da se zaključi birački spisak. Zbog problema sa vlastitim listama, odnosno njihovim obaranjem pred gradskom izbornom komisijom, gotovo sve opozicione stranke najavile su da će se povući iz izbornog procesa ili da će ga blokirati. Reporterku N1 Žaklinu Tatalović pitamo kako izgleda fotofiniš ovog izbornog procesa. Fotofiniš ovog izbornog procesa, dakle, identičan je kao pred izbore 17. decembra, s obzirom na to da iz gradske izborne komisije poručuju da su pronašli i falsifikovane potpise, da postoje i fantomske liste kojima vlast pravi većinu u gradskoj izbornoj komisiji i da sve one nepravilnosti koje su postojale 17. decembra da se ponavljaju i sada, pa je i pitanje, dakle, koji su se to uslovi predizborni promenili kako bi ovo bili na neki način više demokratski izbori nego oni u decembru mesecu. Ono što smo saznali u gradskoj izbornoj komisiji jeste da ima čak i antidatiranih potpisa, da je gradska izborna komisija tražila jednoj od opozicionih lista da ispravi svoje potpise i da ih datira na 12. maj. To se i dogodilo i bez problema, dakle, sve liste, uključujući i one opozicione koje su pre neki dan pale, sada su puštene, podignute na noge i svi oni koji su želeli da učestvuju u ovom i ovakvom izbornom ciklusu učestvovaće u njemu 2. juna. Ako me pitate da li je ponovo bilo falsifikovanih potpisa, da, znači pronašli smo ih. Ja čak je bilo i bio jedan prigovor građanina i tako dalje. Taj prigovor je odbijen, sve kao i prošle godine. Jednostavno, gradska izborna komisija je na stanovištu da svaki potpis koji je overen je važeći, bez obzira da li građanin tvrdi da je to falsifikat, da on nije ništa potpisao, bez obzira da li su podnošene krivične prijave, jednostavno stav gradske izborne komisije, i zato oni odbijaju te prigovore, jeste da falsifikovani potpis vredi potpuno isto kao i lažni, dok se na sudu u nekom parničnom postupku naravno to nešto ne promeni ili tad se može kazniti, na primjer, overivač, ali izbori će biti završeni. A jel znate na kojoj listi, recimo, je bilo falsifikovanih potpisa? Možete to da nam kažete? Konkretno, ta lista se zove Za naš grad, pa onda ima mnogo manjinskih stranaka, znači Grčka stranka, Vlaška stranka, zaista nisam čak ni popamtio, ali to je jedno od tih manjinskih lista. To je evo konkretno, gde sam ja našao, znači, svog poznanika, pozvao ga telefonom i on je rekao da to nije potpisao. Overio je kod notara da nije potpisao. Dakle, 14 lista u prestonici će biti na tom konačnom izbornom listiću. Predstavnici koalicije Biram borbu, koja je rešila da se za sve izborne uslove izbori na taj način što će izaći i učestvovati u ovom izbornom ciklusu, malo manje nego prošli put se bave ovakvim prestupima i kršenjima zakona i izbornih pravila. Više su imali problema sa sopstvenim listama i više vremena su potrošili na sklapanje lista i ispravljanje toga gde im je koji kandidat prijavio prebivalište. Međutim, veruju da je ovo novi korak u osvajanju nekih boljih uslova, iako tvrde da su uslovi sada u ovom trenutku bolji nego 17. decembra.
prosto to su naši kandidati. Zašto su oni bili na listi? Pa prosto zato što je to u skladu sa zakonom. Vi imate zakon o izboru, o lokalnim izborima, izvinite, koji vrlo jasno definiše ko može biti kandidat na lokalnim izborima. Ja ne vidim ništa sporno u činjenici da je neko pre godinu dana promenio prebivalište i kandidovao se. Takođe, u okviru radne grupe za poboljšanje izbornih uslova smo definisali da se ova odredba zakona neće odnositi i na odbornike. To jasno i stoji u predlogu izmeni i dopune zakona o jedinstvenom biračkom spisku. Ja zaista ne želim da su građani zbunjeni jer se ovom informacijom manipuliše. Kažem vam, od samog početka ne samo režimski mediji, već i određeni, ajde, analitičari, neću dalje imenovati, manipulišu ovom činjenicom predstavljajući zapravo zbunjujući još više građane. Ono što je potrebno napomenuti jeste da su iz Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu saopštili da 56.000 ljudi će glasati prema poslednjim informacijama u celoj Srbiji, dakle glasaće na onom biračkom mestu koji im je sa prethodne adrese, zbog toga što se 56.000 ljudi menjalo je prebivalište od prethodnih 11 meseci, dok će zbog izmena zakona o biračkom spisku 10.000 ljudi ostati bez biračkog prava, što znači da su se oni preselili iz onih mesta gde su već održani izbori 17. decembra u ova mesta gde bi sad trebalo tek da se održe 2. juna, pa samim tim na svojoj staroj adresi neće ni moći da glasaju jer ne postoji izborni proces. Hvala ti, Žaklina. Čuli smo našu Žaklinu Tatalović. Ove predizborne događaje koji obeležavaju dan komentariše profesor Fakulteta političkih nauka u Beogradu Miloš Bešić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kako se vama čini ovo izlazimo, ne izlazimo, ova klackalica, obaranje lista, vraćanje u izbornu trku? Da. Ja bih dve stvari rekao. Mislim, nešto što je generativno i što je vrlo važno po meni da se uopšte kvalifikuje i razume ovaj ciklus izborni koji je pred nama. Dakle, sve ovo što se dešava, dešava se na način da veoma odgovara aktuelnoj vlasti i dešava se na način da veoma ne odgovara opoziciji generalno. Znači, to je prva stvar koja treba da bude jasna. Druga stvar, ta dešavanja koje imaju ovaj kvalifikativ ili ishod o kome ja ovde govorim, su prvenstveno greška ponašanja stavova opozicije. Mi ono što čujemo iz redova opozicije najčešće jesu vrlo oštre kritike na račun vlasti, opravdane u najvećem broju slučajeva, da se razumemo. Ali dakle, kada god opozicija treba da se ponaša na određeni način koji ne zavisi od vlasti, koje je pitanje njihovog profesionalizma, odgovornosti i stava prema politici, stava prema vlastitom biračkom telu, oni naprosto kao da prave poteze svesno ili ne znam kako da kažem, jel te, ili iz potpunog političkog neznanja koja jednostavno idu na račun, dakle, vladajućih. A kako vi to komentarišete i objašnjavate? Ja zaista ne znam. Ja nisam pristalica za teorije zavere, ja tu mogu da kažem samo što je moje mišljenje. Dakle, ono što je moja impresija. Ja zaista ne mogu da ulazim niti u njihovu, nemam taj nivo političke empatije da ja mogu razmišljati njihovim glavama, jer je nekada to razmišljanje koje dolazi iz njihovih glava potpuno nerazumno. Dakle, ja to ne mogu da shvatim. Ono što je bilo sasvim jasno kada se desila rezolucija Evropskog parlamenta, to su dve stvari. Prvo, jedino jedinstvena opozicijona lista ima ikakve šanse protiv dominantne partije. I drugo, dakle, oni moraju da istraju na boljim uslovima, pazite sad, ovo ću reći, vrlo je važno, pre nego što se raspišu ponovo izbori. Dakle, vidite šta se ovde desilo. Ovde se desilo pod jedan, da su oni razbili to unutrašnje jedinstvo. Ja ne znam šta su razlozi. Je li to bio glavni adut? To je ključni problem. Dakle, to je ključni problem. Oni su morali jedinstveno da nastupe, pa bez obzira kako će nastupiti, ali ono što opoziciono biračko telo traži, to je jedinstvo opozicije. I oni su prosto morali sa tim odnosom odgovornosti prema opozicionom biračkom telu da razumeju da moraju ostati ujedinjeni. Znači, to je prva stvar. Druga stvar, ono što je, moram da kažem, majestralno, kako god to nekom zvučilo, vladajuća stranka odigrala. Dakle, u smislu tehnologije vladanja, majestralno. Oni su raspisali izbore pa su počeli da razgovaraju o uslovima.
I onda su... A šta je trebalo... I onda su, dozvolite, ovo je vrlo bitno. Da. Ja sam to negdje govorio pre nego, jer je to bilo vrlo predvidivo. To je nešto što je predvidivo. A onda su nakon raspisivanja, dakle, izbora, gledali da poboljšaju uslove minimalno, a da ne ugroze to da opozicija ili deo opozicije izađe na izbore. Šta je scenario, šta je ishod? Minimalne promjene gdje opozicija neka izlazi, neka ne izlazi, a daje legitimitet vlasti, vodite računa, da ona kaže evo sve smo uslove ispunili i opet smo ubedljivo dobili izbore. A kakav je potez trebalo da bude opozicija u trenutku? Vi kažete trebalo je prvo izboriti se za bolje izborne uslove. Znači, vrlo je jednostavno. Pod jedan, morala je da ostane jedinstvena. Dobro, to smo... Jer nakon rezolucije Evropskog parlamenta, dakle, ja sam to više puta rekao, vladajuća stranka nije smela sebi da dozvoli luksuz da opozicija ne izađe na izbore. Prosto nije. I kako to znamo? A u vezi sa raspisivanjem izbora? Dozvolite, kako to znamo? Dozvolite, molim vas. To znamo i to dokazuje ovaj posljednje dešavanje u posljednjih nekoliko dana. Dakle, sve i kada opozicijne liste očito ne ispunjavaju uslove, očito ne ispunjavaju uslove, dakle, oni te liste, jednostavno, vladajuće strukture preko svojih institucionalnih mehanizma dozvoljavaju da izlaze na izbore i to mislite na ucenu, s ovim kandidatima koji i to nisu... na ucenu opozicije kada opozicija nije u pravu. Molim vas. Kada nije u pravu. Kada oni koji kandidati koji su dakle, na njihovim listama ne ispunjavaju uslove. Uslove koji su oni tražili. Molim vas, to su promjena zakona kada je reč o prebivalištu. Pa tu mislim pre svega o promjeni zakona o prebivalištu, da imate godinu dana rezidencijalni... Da, došlo je do apsurda. Faktički jednom, imate godinu dana rezidencijalni uslovi, sad vidite što radi opozicija. I još tamo opozicioni nekakvi, ne znam, eksperti objašnjavaju da je u redu da neko može biti biran, ali da nema pravo glasa. To je, kako da vam kažem, ja zaista neću da ulazim u pravnu logiku, držat ćemo se elementarne logike da to nema nikakvog smisla. Dozvolite da kažem ovo, mislim da je vrlo bitno. Znači, pod jedan, opozicijne strukture su po pitanju izbornih uslova morale ostati jedinstvene da neće izaći dok se izborni uslovi koji su propisani, dakle, od strane relevantnih, ajde da kažemo, međunarodnih organizacija, a koje su oni tražili, prosto da ne izađu. I drugo, dakle, apsolutno je neprihvatljivo da prvo, da vi prihvatite da izbori budu raspisani pa da razgovarate o uslovima. To je prosto neprihvatljivo. Pa se koliko je to, kako da kažem, u sukobu sa elementarnom logikom. Znači, raspisani su izbori i ja sad u uverenju da ću tokom izbornog, dakle, od trenutka kad su raspisani, jeli, da menjam izborne uslove, pri čemu od tog trenutka, naravno, da vladajuća partija kao takva, kao dobro organizovana partija, već radi svoju kampanju, a opozicija, zamislite, pregovara o uslovima kada je već debelo ili duboko u kampanji. Dakle, i kada je ostalo vrlo malo znači, prosto, vremena. Znači, da. Dominantna partija, ovo moram da kažem, znači, kako god to nekom zvučalo, sviđalo se ne, odigrala majstralno. Ja da sam im savjetnik, ja bi im ovo savjetovao, evo odmah vam kažem, jer su uradili dve divne stvari sa njihovog stanovišta. Pod jedan, opozicija izlazi, legitimizuje izbore. Pod dva, oni će reći, evo, pod legitimnim uslovima mi smo dobili izbore i po tri razbili opoziciju i doveli ih u međusobne svađe. Drugim rečima, trebalo je u ovom slučaju kada su raspisani izbori za 2. jun da bude bojkot sa strane opozicije. Jedinstveno. Mislite da je bojkot bio u slučaju? Ma ne bi bilo bojkota, molim vas. Ja vam kažem, znači, vraćamo se na premise. Dobro. Vlast nije, ni pod kojim uslovima ne bi dozvolila bojkot. Da su ostali čvrsto na ispunjavanje uslova, sve bi uslove ispunili. Pa to dokazuje ovo dešavanje. I odložili izbore? Sve bi uradili. Pa rekli su da ne može ni 2. juna da se objedine. Je li tako bilo? Da. Pa su izašli pravni eksperti i objašnjavali da nije moguće. Je li tako? Pa smo vidjeli da je moguće. Zašto onda nije bilo moguće da se sve to desi u septembru kad se ispune izborni uslovi koje, uzgred budi rečeno, i opozicija tražila, a međunarodna zajednica podržala. I kakav je efekat vidite u Beogradu? Pa ne, ishod, ja ne vidim, moram da kažem, zaista ne vidim pozitivan ishod po opozicijono biračko telo. Ono je zbunjeno, dobrim delom je razočarano, neke partije bojkotuju, još veći paradoks, pazite. Neke partije, dakle, ista partija, jeli, koja bojkotuje u Beogradu, ona sad izlazi u drugim opštinama ili u nekim od tih opština. Ima li šanse negde opozicija? Pa ja, recimo Novi Sad se navodi kao... Izbori uvijek ima šanse. Ja ću vam reći ovako jednu stvar. Analitički posmatrano, i mislim da je ovo važna, kako da kažem, pretpostavka za razumevanje pozicija aktualnih aktera. Pogonsko gorivo vlasti jeste sama vlast i količina moći kao kapitala kojim oni raspolažu. Oni imaju dodatno pogonsko gorivo, očigledno veliku količinu finansijskih resursa za kampanju.
I pored toga ima još jedno pogonsko gorivo, tri stuba njihovog pogonskog goriva je izvanredna organizacija. Znači ovo pričamo neutralno onako kako jeste. Dakle imaju vlast i moć koja ide uz tu vlast kao pogonsko gorivo, imaju organizaciju, odličnu organizaciju svoje stranke i imaju novac. Jeli? Ništa od toga nema opozicija. Znate šta ima opozicija? Realno, autentično, iskreno osjećanje velikog broja građana koji želi da dođe do promjene vlasti. Je li moguće to u Novom Sadu, na primjer? Dozvolite, samo da završim. Dobro, i doći ću, naravno. Dobro. Znači, i ono što vi morate da znate u toj situaciji jeste da sve morate da činite da, kako da kažem, tim ljudima, da ono što je jedino vaše pogonsko gorivo, jeli, date nadu i šansu, druge šanse nema od jedinstvenog stava, dakle, po svim onim pitanjima gdje ti ljudi koji glasaju opoziciju, verujte mi, ja radim stalno istraživanje, njih ne zanima. Apsolutno ih ne zanima ni Manojlović, ni Đilas, ni Marinka Tepić, ni Aleks. Njih ne zanimaju opozicioni lideri ili ih jako malo zanimaju. Njih ne zanimaju partijski interesi. Šta ih manje, zanima? Promjena sistema? Još manje ih zanimaju ove fotelje kako ima određeni opozicioni lideri, očito jure svetlosnom brzinom, bez obzira na izbore uslovi. Njih to ne zanima. Njih zanima da se nešto zaista promeni. I vi morate to da znate kakav je stav vašeg biračkog tela. Sve što radite, a nije u skladu sa njihovim stavom, nije dobro. I sad se vraćam na vaše pitanje, dakle, vezano za neke opštine. U nekim opštinama je došlo do takvog jedinstva da oni takav nekakav stav poštuju. Evo, pričao sam o Novom Sadu, predsednik ide u Novi Sad, kaže... Neću ulaziti u pojedine opštine, ako idemo, onda smo morali ćemo ići. Da, ali dakle, u nekim opštinama izgleda da je opozicija zrelija neka u Beogradu, jeli? Izgleda da je zrelija, i šalja ovu poruku koja odgovara, što znači da negdje povećava verovatnoću da oni naprave dobar rezultat. Da li će napraviti, ja i dalje sam u sumnji, jer opet ponavljam, pogonsko gorivo koje u ovom trenutku sa kojim raspolaže vlast je iznimno veće. I kad je reč samo o ovom pogonskom gorivu, ne mora kažem u svetlu ovih dešavanja, malo i da kažem u širem političkom kontekstu, ovo ne treba da se zaboravi. Ja vidim često poređenja dakle, današnjeg vremena sa 90. godinama i tako dalje. Dakle, svi koji ta poređenja prave, pa onda kažu da metode koje su bile tada, pa sad i tako dalje. To jer neće... ima mesta poređenja? Dakle, molim vas, ima naravno elemenata gdje vi možete komparativno reći, evo ima sličnosti, kao što je dominantna partija, dominira nad institucijama, ne možete vidjeti razliku u nemaloj meri između institucije i partijskog tkiva. Ti argumenti stoje. Dakle, nije to sporno. Ja ih stalno slušam od mojih kolega. Jer postoji jedna suštinska razlika, a to je podrška međunarodne zajednice. Znači, to prosto ova opozicija mora da shvati da međunarodna zajednica, kad kažem međunarodna zajednica, čak ću biti preciznije, značajni pojedinci koji predstavljaju međunarodnu zajednicu u Srbiji. Svi ti na koga tu mislite? Pa, kako da vam kažem, mislim na predstavnike ambasada, ne li? Vrlo često, mislim na ključne predstavnike zemalja Kvinte, mislim na predstavnike Evropskog parlamenta i evropskih struktura. A čime je vladajuća struktura osvojila tu naklonost? To je sad drugo pitanje. E, molim vas, to je sad drugo pitanje gdje ja zaista nisam pristalica teorije zavere, da li je reč o nekakvim ličnim političkim interesima tih ljudi, da li je njihova ideologija, politička agenda sukladna onome što vlast radi, da li predstavljaju interese ekonomskih svojih zemalja, pa ova vlada Srbije vrlo rado izlazi u susret tim interesima, jeli? Da li su neki njihovi lukrativni interesi, ja zaista ne znam i neću da ulazim. Ali ono što mora da se razume i ono što opozicija mora da razume, jeste da ona na svojoj strani nema, neću reći međunarodne zajednice, vrlo se precizno izražavam, dakle, nema značajne predstavnike međunarodne zajednice, oni su jednostavno na strani vlasti, zašto nije ni bitno, ali oni prosto sa tim moraju da kalkulišu kao sa realnom jedinicom mere. Sve to imamo u vidu, izbori se bliže, 2. juna su izbori, kad se završe ti izbori, šta onda? Kad se završe izbori, ono što je najverovatniji scenarij, bit će sljedeći. Dakle, izaći će predstavnici vlasti i reći će, evo, ispunili smo sve uslove opozicije, ona je izašla na izbore i ubedljivo smo ih potukli. To je bio plan od početka i sva je prilika da će oni taj plan veoma, veoma verovatno znači, i dostare. Znači ništa od dalje borbe za poboljšanje izbornih uslova i suštinske promene? Pa ne, kako da vam kažem, vratit će se stvar na prethodnu tačku i krenuće. Dakle, odmah znamo, kako da kažem, ovdje najveći problem kad imate ovakve scenarije što je sve predvidljivo. Opozicija će onda izaći i će kaže, pa reći će, nisu nam ispunili uslove, jeli? Ovo će reći, kako nismo, evo, izašli ste na izbori i mi smo ispunjavali, pa će navoditi šta su ispunjavali. I onda će to preći u jednu diskurzivnu debatu, jeli? Koja zapravo opet, pobednik te debate će biti onaj koji ima više municije, u ovoj situaciji koji ima više medija, to je opet vlast. A borba za medije i za prisustvo, evo mediji ste pomenuli u ovom trenutku. Mislite da ima ikakve šanse da se mediji otvore, bilo je dogovarano. Pa, mediji su kao jedna od vaših... Pa da li ste pratili pregovore opozicije kad je RTS rekao, mi ne vidimo nikakav problem, neće da učestvujemo u tim pregovorima? Ili je tako bilo?
Dakle, kad su prihvaćeni svi, nakon što raspisani u izbori i navodno prihvaćeni svi uslovi, i ovi iz RTS-a nisu htjeli da razgovaraju. Oni su rekli, mi ne znamo u čemu je problem. Pa su još rekli, mi smo nezavisni javni servis, jel te? Pa onda nema pravo ni vladajuća partija na nas da utiče da mi tu bilo šta menjamo u programskoj politici. Je li tako bilo? Da. Dakle, molim vas. Znači, dobro, kako da kažem, to je jedan cijel scenarij. Pitanje je bilo da li političari treba da pregovaraju o medijskom prisustvu. Znači, ovo što pričam je asertorički sudovi. Pomenuli ste medije kao vrlo bitne. Ne, naravno da su veoma bitni. Nije jasno da su oni veoma bitni, ali ovo ću reći. Mislite, sve će se vratiti na staro i neće biti nikakvih problema. Molim vas, dodat ću još jednu stvar. Dakle, u okviru tih pregovora čak je bilo žalbi od strane vladajuće stranke da RTS preferira opozicioni diskurs. Molim vas. Što vrlo lako se da utvrditi analizom medijskog sadržaja, dakle nema nikakvih problema, dakle da se to utvrdi šta je istina, šta nije, ali tu se uvodi jedna, kao kažem, debata gde je sad ostaje impresija kako je javni servis naklonjen, jel te, ovoj opoziciji. Ono što će uraditi, verovatno, pre svega javni servis, tu govorimo o njima, ostali mediji su privatni, mislim da njih ne možete faktički ni uticati. Jednostavno, oni imaju pravo na svoju, jel te, medijsku politiku i oni to rade. Jasno. Ali kad je reč o RTS-u, dakle kao javnom servisu, zaista tu postoji odgovornost. Ja zaista očekujem da do kraja ovog izbornog ciklusa oni budu nešto otvoreniji, nema nikakve sumnje. Oni su u kampanji. Jeste, oni su u prethodnim izbornim ciklusima makar pokazivali neke kapacitete za debatama, malo će dati više prostora opoziciji. Tako da nema sumnje da će oni, tako da kažem, saučestvovati u kreiranju te slike da je i medijska scena značajno bolja, zašto i ne bi to dopustili kada, dakle, imamo sve ove elemente koje ne idu baš u prilog opozicije. Ajde da pređemo sa ove priče o izborima na još jednu važnu temu, a to je usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici. Sinoć smo čuli predsjednika koji kaže koje su moguće posljedice. Jedna od posljedica usvojene te rezolucije je ukidanje Republike Srpske, druga je da će biti revizije presude koja Srbiju oslobađa kao državu odgovornosti za taj genocid. I treće je da će iz svega toga proistići i mogućnost da nam traže ratnu odštetu. Da. Šta vi kažete? Kakve štetne posljedice može da ima rezolucija? Dakle, nekoliko stvari. Pod jedan, dakle, kako je došlo do ove rezolucije? Da. Mislim da je vrlo bitno... Zbog čega u ovom trenutku još jedno pitanje, zašto se u ovom trenutku pokreće? Zašto se rad, znači, ratno dešavanje 90. godina, evo gotovo 30 godina kasnije, dakle imamo neku, dakle, rezoluciju koja jeste zaista vrlo neprijatna i po srpsko državno tkivo i po srpski nacionalni interes vrlo neprijatna. Znači, ovdje moramo biti vrlo realni. Dakle, u nemalom broju slučajeva ja moram da kažem da se sa ocenama i procenama i stavu vlade Srbije u ovim pitanjima slažem. Zaista. Dakle, tu prosto to nema veze sa... A šta kažete na ono mišljenje da to nema nikakve veze, ne pominje se Republika Srbije, ne pominje se Republika Srpska, niti Srpska? Molim vas, samo da budemo vrlo jasni. Dakle, jednostavno, dakle, ta rezolucija se desila po meni, po mom sudu, usled dva ključna faktora se generisali. Pod jedan eksplicitan stav gdje se na krilima srpskog nacionalnog bića preti, dakle, rastakanjem Bosne i Hercegovine. Znači, tu mislim pre svega na gospodina Dodika. I te pretnje su vrlo neprijatne, jeli, po onome što jesu dominantni stavovi zapadnih zemalja. I oni, to je, dakle, prva stvar gdje oni to žele da penalizuju. To je još praćeno bliskim, vrlo bliskim političkim vezama koje se dešavaju između Republike Srpske i Rusije sa eksplicitnim porukama podrške. Jel te? I jednim vrlo benevolentnim stavom koji imamo prema Rusiji, pa uključujući rat prema Rusiji koji imamo ovdje u Srbiji. Jel, ja sad govorim čisto analitički ovdje, jel te? Ne govorim koju pravu, koju krivu. Zapad kao suprotna strana na to reaguje. I oni su našli najzgodniji mogući Nišu. Mehanizam. Našli su, dakle. I to zaista stavlja državno i nacionalno biće Srbije u problem. Da li su posljedice ovako ekstremne kao što je predsjednik Srbije najavio? Ja ne mislim da su tako ekstremne. Ali će tih posljedica zaista biti u dugoročnom političkom smislu, u smislu kvalifikacija. Dakle, države Srbije i bez obzira koliko pisalo da tamo nema kolektivne krivice, bez obzira koliko pisalo da država Srbija nije odgovorna, dakle, negde se ne može izbeći činjenica da, kako da kažem, u jednom diskurzivnom političkom kvalifikativu to bude vezano za srpsko državno političko biće. Opet kažem, ne mislim da će posljedice biti ovako dramatične kao što to ovdje dolazi iz određenih krugova i od strane predsjednika Srbije, ali da će ih biti, da će biti neprijatne po državu Srbiju, da.
Dakle, mislim da će ih biti. Koliko će one biti eksplicite, da završim, opet će zavisiti, molim vas, ovo je vrlo prosto. Šta piše od grepa? Dakle, to radi Zapad ovdje. Znači, zavisi će od toga kako će u narednom periodu Srbija da zauzme svoju spoljnu politiku. Da. Jer to je suština. Već sledećeg četvrtka je to... To je suština. Dakle, ukoliko bi samo zamislite da posle te rezolucije Srbija, ajde da kažem, to je hipotetički, čak verujem i nemoguće, ali kad bi eksplicitno zauzela poziciju, dakle, u kritici Rusije u ratu u Ukrajini, vrlo eksplicitno zapadnu poziciju, vrlo brzo bi oni zapad prosto stavio tu rezoluciju, pa stavili bi u fioku. Stavili bi u fioku i rekli bi sve je u redu. Znači, ona treba da posluži tu kao nešto što čeka neki trenutak. Tako je, potencijalna politička pretnja sa posledicama koje mogu biti po državno i nacionalno političko biće Srbije vrlo eksplicitne i neprijatne ukoliko ne dođe do promene kursa. Mi ćemo vidjeti šta će se dešavati. Hvala vam na ovoj analizi. Hvala vama. Idemo na kratku pauzu. Ostanite uz Dan uživo. Dobar dan još jednom u Danu uživo. Do 18 časova. Ovo će biti naše teme i gosti. Kako je profesor i lekar od heroja koji je ukinuo listu čekanja postao plagijator koji je dobio otkaz na medicinskom fakultetu usred kampanje za gradonačelnika Niša. Gost dana uživo biće dr. Dragan Milić. Zašto su ove reči, koje niste čuli, preduzetnice razbesnele mlade na društvenim mrežama i kakav je zaista njihov položaj na tržištu rada? O svemu što je prećutala, otvoreno o sebi u Beogradu govorit će hrvatska glumica Mija Begović i ona će biti naša gošća. Pre toga još jednom o predstojećim lokalnim izborima. Rok za zaključivanje zbirnih izbornih lista ističe u ponoć i u Nišu i u Novom Sadu. Tamo su i naše reporterke Lea Apro i Gordana Bjeletić. Najprej odlazimo do Lee u Novi Sad. Lea, juče je zvanično počela izborna kampanja opozicije u Novom Sadu. Da, Tanja, kampanja je počela sa predstavljanjem kandidatkinja i kandidata kao i najvažnijih tačaka programa. Opozicija, ujedinjena opozicija, najveća takva na ovim lokalnim izborima, izlazi pod brojem 11 i zove se, lista se zove, Udruženi za slobodan Novi Sad. Ja o daljem toku kampanje razgovaram sa jednim od nosioca liste, Vladimirom Vrsajkovim. Gospodine Vrsajkov, hvala vam što govorite za televiziju N1. Koji je dalji tok kampanje? Glavni tok naše kampanje jeste da dopremo do svih građana Novog Sada i to ćemo svakako uraditi. Naši aktivisti će na svaka vrata doneti naš program, bit ćemo aktivni u medijima koliko je moguće i na društvenim mrežama. Kampanja je svakako i počela i očekivana od strane vlasti. Imamo ove poruke koje vlast piše za bojkot po Novom Sadu, da bi obeshrabila građane da izađu, a danas smo imali i razbijanje jednog od naših bilborda, što će se verujem nastaviti. To smo i očekivali, s obzirom da su stotine miliona evra najmanje u igri, pre svega od Novog Sada na vodi, a i lični prestiž Miloša Vučevića, da će SNS učiniti sve, i zakonito i nezakonito, da spreče našu kampanju, ali ja i moje kolege i koleginice verujemo da ćemo pobediti. Šta nudite Novosađanima? Pa, nudimo promene. Nudimo da se Novosađani pitaju za sve, ne investitori, da je građanin u centru pažnje, a ne partija i dobrobit male grupe ljudi. Nudimo im poboljšanje saobraćaja, nudimo im budućnosti tramvaj, podzemni, nadzemni. Nudimo im umjesto Novog Sada na vodi veliki gradski centralni park. Nudimo im mnogo zelenih površina. Nudimo im nova rješenja. Nudimo im da se stručnjaci pitaju, a ne samo stranka i, opet kažem, mala grupa bogataša da odlučuje o svemu. Nudimo im da više ne bude kapilarnih glasova u javnim preduzećima, da zaposleni u javnim komunalnim preduzećima Novog Sada rade svoj posao, a ne da razmišljaju da li će sakupiti 150 ili 300 glasova za sljedeći izbor, jer im od toga zavisi produžetak ugovora. Nudimo pomoć za energetsku efikasnost, nudimo konačno gradsku bolnicu, nudimo modernu veletržnicu u Novom Sadu, nudimo i trudit ćemo se da omogućimo što pre i besplatne udžbenike za našu decu i da izjednačimo subvencije za privatne i državne vrtiće.
mnogo je stvari koje nudimo, a pre svega nudimo našu listu na kojoj je najveći broj novih ljudi, profesionalno ostvarenih i neukaljanih, koji, evo, kao i ja, prosto ovaj put, danas prvi put ulaze u politiku, zato što jednostavno više nemamo izbora. Ovo je naš grad i promene moraju krenuti iz našeg grada. Gospodine Brsajkov, hvala vam što ste govorili za televiziju N1. Čuli ste Vladimira Vrsajkova, jednog od nosioca liste Udruženi za slobodan Novi Sad, koji će pod brojem 11 nastupati na lokalnim izborima u Novom Sadu. Čuli smo Leu Apro, tako je, u Novom Sadu, a mi sada idemo do Niša kod Gordane Bjeletić. Gordana, ko će sve učestvovati na izborima u Nišu i u kakvoj atmosferi protiče kampanja? Da, Tanja, i Nišlije će posle 6 meseci opet na birališta. Decembra su glasali na parlamentarnim, sada će glasati na lokalnim izborima. Dakle, i Niš je jedan od onih gradova gde nije bilo vanrednih lokalnih izbora. Oko 220.000 njih ima pravo glasa i biraće najviši organ u opštinama i u gradu, a zatim će odbornici u pet niških skupština i u gradskoj skupštini birati predsednike opština i gradonačelnika. Da podsjetim, najpre ovde u Nišu predato 12 izbornih lista, čekala se potvrda za još 5, potvrđeno je najpre 7, stigla je potvrda, dakle, za još 4, jedna nije prošla i ta konačna brojka je, dakle, 11. Toliko će različitih koalicija, stranaka, pokreta, grupa građana biti na biračkom listiću u Nišu. Ono što može da se primeti jeste da na tom biračkom listiću zapravo ima dosta širokih koalicija. Najšira ona koja je prva na biračkom listiću oko SNS-a, ali široka koalicija i oko grupe Biramo Nišu, koje su neke od stranaka koje su činile koaliciju Srbija protiv nasilja. Podsjetiću da su u Nišu prethodni lokalni izbori bili 2020. godine u jeku korone, tada niska izlaznost, niža od 50%. Vidjet ćemo kako će sada izgledati. Stranke su za kampanju čekale da budu potvrđene izborne liste i može da se kaže da se ta kampanja u Nišu zapravo tek zahuktava, iako je do izbora ostalo jako malo vremena. Čuli smo Gordanu Bjeletić, ona se uključila iz Niša, Lea Apro iz Novog Sada. A jedan od pomenutih kandidata za gradonačelnika Niša i naš sledeći gost, donedavno profesor i dalje lekar od heroja koji je ukinuo liste čekanja, postao je, kako tvrdi deo njegovih kolega, plagijator i dobio otkaz na medicinskom fakultetu. Na lokalnim izborima u Nišu kandidovao se za gradonačelnika na listi grupe građana koje nosi njegovo ime. Dr. Dragan Milić je naš gost. Dobar dan, dobrodošli. Dobro vas našli. Da krenemo od ovog najnovijeg. Petočlana komisija odbila je da vas proglasi redovnim profesorom. Oni ne proglašavaju, dobro, oni samo predlažu. To je komisija, i to druga komisija, dobro, pošto vidimo da to kroz medije ne ide. Bila je prva komisija koja je formirana. Oni vas biraju u zvanje redovnog profesora. Oni predlažu, dobro, oni ne biraju, senat bira. Znači, to je dugačak proces, dobro, i ljudi koji se biraju na univerzitetu znaju kakav je taj proces. Dobro, znači, konkurs izašao 7. oktobra i legitimni predlog katedre za hirurgiju kao izbornog veća, većinom glasova, ubedljivo većinom glasova, predložilo je komisiju koja je napisala pozitivan referat, pozitivno mišljenje. Međutim, opsetili su se neki iz tog rukovodstva da taj referat nije napisan na vreme i da je kobajagi predat sa jednim danom zakašnjenja. Gledajte čuda, jedan dan zakašnjenja. Onda je izveštaj te komisije koja je napisala pozitivan referat odbačen, nikada nije publikovan, nikada nije dat na uvid javnosti, da bi se nakon toga formirala druga komisija gde je predsednik komisije koja piše izveštaj, znači on je pisao izveštaj, drugi stali potpis, ovaj hirurg koji je specijalista za debelo crevo i čmar. Dakle, nema nikakve veze sa kardiohirurgijom. A inače je pomoćnik generalnog direktora Zorana Perišića za hiruška pitanja u KC, što pokazuje da je u sve to umešana vlast.
koje uslove vam, napisali, zašto je zapravo komisija odbila da predloži pa da vi imate zvanje redovnog profesora? Šta od uslova vi niste po njihovom mišljenju zadovoljili? Pa ja ne znam što su oni sve tu napisali. Iskreno, pa morali ste pročitati. Pa nisam pročitao, iskreno govoreći. Koji ima valjda 40 zato što je izveštaj koji je napisala prva komisija meni merodavna, jer ja kada sam predavao dokumentaciju, tamo se videlo da ispunjavam sve uslove. Niste mogli da predate dokument ako ne ispunjavate sve uslove. Da, ali mislim, kako sve su, da, zašto nakon su onda obrazlagali na 40 strana? Oni su recimo prvo što su rekli, pa zato oni moraju da obrazlažu na 40 strana, što je šire obrazloženje, bit će uverljivije. Ali šta je u stvari glavno? Pa recimo problem, jedna priča je od toga, to će svi koji se bave kardiovaskulnom hirurgijom znati, oni su jedan rad koji je iz oblasti kardiovaskularne hirurgije, proglasili da to uopšte nije rad iz oblasti hirurgije, a rad se odnosi na tromboze. Znači, svi znaju da se tromboze i te kako kao poseban entitet računaju u kardiovaskularnoj hirurgiji. Ovo je sve rano. Znači, to što su oni napisali, to sad treba da ide na izborno veće. Izborno veće će reći svoje, da li su oni u pravu ili nisu. Možda će se javiti neki drugi profesori koji će negirati njihov izveštaj, možda i neće. Onda će to ići na naučno-stručno veće koje treba da potvrdi izbor izbornog veća, da li da ili ne. To je početak procesa. I na kraju, ovo je debeli početak procesa, i na kraju to ide na Senat. I kada Senat bude odlučio, to će biti to. Inače, ovo je jedna klasična podmetačina, politička, tabloidizacija, jer je posledica svega onoga što smo mi radili prošle godine, to je čišćenje listi čekanja. Ali moram još nešto da vas pitam. Samo da završim ovo odgovor. Znači, jednostavno, to je posledica onoga što smo očistili liste čekanja, jer kako smo mi očistili liste čekanja, tako su se uznemirili ljudi koji rade u privatnom lobiju. Tu se okreću ogromna sredstva, znači tu su stotine miliona evra, ne desetine miliona evra, i mi smo pokazali da jednom reorganizacijom vi možete te liste čekanja da očistite. Ako to uradite, onda nećete imati onaj osnov za korupciju da pacijente teramo na silu da idu privatno, jer te više prilike za privatnu praksu na taj način neće biti. A evo tu prigovor, kad ste već krenuli sa listama čekanja, moram da vas prekinem ovde, da vam postavim pitanje. Kažu, lista čekanja je anulirana tako što ste uradili neke jednostavnije zahvate, a one komplikovanije poslali u Beograd. To je laž. A klinika za kardiohirurgiju bi morala da radi te komplikovanije. To je laž. Znači, klasična laž, opet jedna klasična politička podmetačina. A šta je to jednostavan hirurški, a šta složen zahvat od onoga što ste vi uradili? Pa to trebate da pitate te. Ne, ja vas pitam šta je urađeno od tih zahvata. Znači, ne postoji ni jedan hirurški zahvat. To su te podmetačine, to su te laži, to je ta tabloidizacija, jer oni jednostavno ne mogu da trpe da postoji dobra klinika, to naši pacijenti, pa da bi se neko javio. Jel da, javno da kaže, pa to nije tačno. Znači, sve operacije iz kardiohirurgije se rade kod nas na našoj klinici. Na našoj klinici se rade sve vaskularne operacije velike i plus se rade transplantacije. Evo, u ponedjeljak smo radili transplantaciju bubrega. Bubrega, to sam vidjela. Tako, i to par koji je došao iz Kučeva kod Požarevca, došli su u Niš da se operišu. Da, a moram da vas pitam, evo za ovo... Pre nedelju dana dve operisali smo pacijenta iz Mladenovca, koji je takođe iz Beograda došao da se operiše kod nas, jer kod nas liste čekanja ne postoje, a u Beogradu treba da se operiše za 6 ili 7 meseci. A koliko je to pacijenata poslato u Beograd, evo, u tom periodu? U tom periodu je otprilike poslato desetak pacijenata, a operisano je nekih 750-800. Znači, to je kap u moru. I koje smo poslali? Poslali smo one pacijente, jer mi imamo samo jednu EKG mašinu, što je još jedan dokaz totalnog nipodištavanja našeg grada, jer jednostavno grad Niš, medicinska usluga i sve ostalo što ima ne postoji. Još jedan dokaz da Nišu je neophodno da postoje instituti, jer u Beogradu postoje instituti 50 godina. Vidite, ono što je karakteristično, u svetu postoje meridijani koji dele svet na 24 zone, razlika je 1 sat. Kod nas postoji jedan srpski meridijan koji prolazi kroz Ikeu i koji deli Srbiju na sever, gde ovako ima sunca, gde imate sve, imate institute, sve lepe sve, a na jugu imate nešto što je drugačije. Ovde nije razlika jedan sat, ovde je razlika 50 godina između te severa i to juga. A zašto bi nekome bilo, evo nekome, morate mi reći i ko je to, nekomu interesu da recimo klinika za kardiohirurgiju u Nišu bude loša, da ne može dobro da radi, da nema dovoljno sredstava za to. Zašto je to nekome? Mi nismo loši od te... Pa zato što smo očistili liste čekanja. Kako to je dalje, postavno smo svi rogata stvorenja, do pre 3 godine nismo bili, ja ne sećam se, ali kako su liste čekanja očišćene, kako smo se drznuli da jednostavno poremetimo
funkcionisanje tog privatnog lobija, koji, opet kažem, stiče i zgrće ogromne pare na nesreći naroda, jednostavno duhovi su se uznemirili, hteli su da pokažu da to nije tačno, da toga nema, da je to, i kreće jedno omalovažavanje, tipično. Drugo, razlog za to tih ljudi koje, to su oni koji se zalažu za beogradizaciju. Dakle, daljinski upravljač mora da bude u Beogradu i sad neko iz Beograda treba da upali, da ugasi, da nas pojači, da nas manji. Pošto smo se mi opet drznuli da kažemo da Niš mora da ima svoje mesto, moramo da imamo institute po Brazi, objasnite mi zašto Niš nema ni jedan institut. Mm-hmm. 50 godina, pa ja ne znam. Ja sam pisao 50 dopisa. A ko je taj dopisa? Neko ko stoji iza toga? Moram da vas pitam konkretno. Pa vlast, evo konkretno vlast. Ja ne mogu da kažem ime i prezime. Da. Ali ako vi pišete 50 dopisa, dobro, znači svima redom, koji postoje, da ne pominjem sada, da li je to premijer, da li je to ministar i tako dalje, i vi molite, znači na najnormalni, najkulturni način, da Niš, da se razmotri o tome da Niš dobije svoj prvi institut. Pa gledajte u Beogradu, Dedinje 1, pa Dedinje 2. U Novom Sadu imate Kamenica 1, Kamenica 2, Kamenica 3. Odmorite malo, dajte neka bude i Niš 1. Jednostavno, da li je moguće da niko ne sagledava? Nišu nedostaje sve. Nedostaje prvo sloboda, nedostaje vazduh da možemo da dišemo, onako kao ljudi, nedostaje pristojnost, nedostaje pravičnost i pravda. O medicinskim uslugama, o tome o čemu vi pričate. Znači, mi nemamo ni jedan mogući institut. Mi nemamo institut za kardiovaskulne bolesti, mi nemamo institut za onkologiju, mi nemamo institut za majku i dete. Vrhunac svega je da mi čak nismo dobili ni COVID bolnicu. Pa gledajte, Beograd i Novi Sad su dobili COVID bolnice i treba, to su najveći gradovi u Srbiji. Logično je bilo da treća COVID bolnica bude otvorena gde? Nišu, jer smo najveći. Ne, oni su otvorili u Kruševcu, 100 km udaljenom od Niša, i onda su, pošto nije bilo dovoljno radnika, nije bilo dovoljno sestara, onda smo prevozili naše radnike iz kliničkog centra, povećavali troškove, transportne troškove, troškove znači, smeštaja. Niš praktično ima i sada ta bolnica stoji prazna u Kruševcu, a da je bila u Nišu, mi bismo mogli da ju upotrebimo kao bolnicu sekundarnog tipa. Da. Pitali ste Niš mi da odgovorim da mi znači nemamo čak ni bolnicu sekundarnog tipa. Vi u Beogradu imate ne znam koliko kliničko-bolničkih centara. Mi nemamo. Mi imamo dom zdravlja i odmah nakon doma zdravlja klinički centar. I gledajte vrhunac ponižavanja Niša od strane Beograda. Znači, u upravnom odboru imate ljude u Novom Sadu novosađene, u Beogradu beograđene, u Kragujevcu, u Kragujevčane. Pričam za klinički centar. Dobro. U Nišu, verovali ili ne, u upravnom odboru su beograđani. Pa kako ih nije sramota? Pa da li je moguće ali da tim ljudima više stalo? Ali odakle je taj animozitet stalo? Baš prema Nišu? Evo sad pa moram to treba da vas pitam, da zvuči vrlo čudno. Pa nismo mi određivali ko će biti upravo. Dobro. Znači, članove upravnog odbora određuje vlada na predlog ministarstva. Da. Znači, oni su odredili. I šta znači, je to? Niš ima potreban kadar. Nama je pokazano da mi imamo tutorial, da mi imamo politkom sekretare, da nam se određuje šta ćemo raditi, kog ćemo izabrati za direktora, koja će firma da popločava naše trgove, koja će firma da asfaltira, ko će da bude gde koji direktor. I zato je jednostavno Niš ima palo mrak na oči, da mi više ne želimo da budemo pod tutorialom Beograda. Mi želimo vama sve najbolje. Ja ne znam kako se vi zaista osjećate, ja se ne bi osjećao dobro, da vaša deca u Beogradu dobiju besplatno vrtiće, besplatno udžbenike, dobiju besplatno engleski jezik, još po nešto, dok deca, ne u Nišu, nego u ostatku Srbije ne dobijaju ništa. Da, stvar je do lokalne kada bi samouprave, naša deca, ali mora sve, iz republičkog... Mi uvijek imamo izgovor. Znate, ja se, izgovor, ne, bi osjećao, ja se ne bi osjećao dobro da niška deca imaju sve to, a da beogradska nemaju. Ja, ili neka se, druga slažem deca. Se. Ali ajde to da se vratimo. Da, yes. I to je pričat ćemo o vašem programu. Diskriminacija dobro. Dece u Srbiji koja mora hitno da prekine i vlada, da bi bila vlada normalnosti, treba da donese zaključak da sva programa, deca jel? U Srbiji moraju da imaju da. Isti tretman, a ne da bude diskriminacija još od malih nogu. Dobro, to je deo vašeg programa, pretpostavljam da se time obraćate građanima, ali ja sad moram da vas pitam za petočak. Ne, nisamo deo programa. Ovo mi o tome nismo pisali u programu da to dobro. Bude. Jeste, da je predloženo da svi sa te strane bude. Ovo je pričanje ne o politici, ovo je pričanje o normalnosti. Dobro. Dakle, mi smo se navikli da to što se desilo sa decom u Beogradu i što se ne dešava u ostatku Srbije da je normalno i svi ćute. I nekako ja ne vidim nikog drugog da o tome to priča. Jer mi smo se navikli da se gušimo, da živimo u žabokrečini. Lokalne samouprave nemaju dovoljno novca, druge je bilo objašnjenje, ali bi moralo iz republičkog budžeta. Da. Ali nemojte da pričamo više o tome. Lokalne samouprave reaguju na telefon iz Beograda. Znači iz jednog centra. Zato je u našem programu glavna priča
debeogradizacija, odnosno decentralizacija i departizacija. Onog trenutka kada lokalne samouprave zaista budu odlučivale samo sebi, ovo će Srbija biti srećnija i bolje lepša zemlja. E, dobro. Da se vratimo na onu petočlanu komisiju koja nije dala predlog da vi budete proizvedeni u zvanje redovnog profesora. Jedan od članova komisije, Nenad Ilijevski, kaže prvi put u svojoj karijeri se srećem sa slučajem u kojem je kandidat koji je pre 20 godina jasno definisan kao plagijator, stiže do pozicije vanrednog profesora i upravnika klinike za kardiohirurgiju u Nišu. Šta vi kažete? Pa kažem, ako kaže Nenad Ilijevski, onda to mora da bude zakon i to je sigurno... A šta je sa tim plagijatom priča? Od pre 20 godina kaže da je povučen vaš rad iz Srpskog arhiva. Dozvolite samo da vas pitam do kraja da izgovorim. Pitali ste, a ja ću vam sve odgovoriti. Ne, rad vam je povučen iz časopisa Srpska arhiva. Taj rad koji dolazi iz ostalo... Ma kakav rad? U kom se radu priča? Pa recite vi meni. Pa ja vama kažem. Rad nema nikakve... Nije se to desilo. Pa nema nikakve veze sa mnom. Znači, neko ko uzima i ko to podmeće, ko to stavlja sa ostalo pre 20 godina. Gledajte sa čuda. Znači, 2000, to je radi iz 2001. 2. 3. Neke pre 20 godina. Sve jedno da li je pre 20 godina. Čekajte, izvinite, sad ja da odgovorim. Znači, to su napisali i stavili 2001. godine. Pa se tada raspravljalo. Pa nije bilo ništa. Onda 2014. godine, gled čuda, kada smo otvarali kliniku za kardiohirurgiju, to se ponovo pokrenulo i kada sam trebao da budem izabran za docenta, ponovo je pokrenuto. Tog trenutka... To su politički razlozi, kažete, da. Čekajte malo, mislim, odavde ako ste postavljali pitanje, pročitali pismo uvaženog doktora Ilijevskog, dajte da to odgovorim. Opet kažem, koliko se meni čini, doktor Ilijevski radi privatno i mislim da je to malo isto ono privatna praksa, malo se uznemirilo oko toga. Privatno operišemo vene i ostale stvari, ne želim nikog da... I doktor Ilijevski, to niste pročitali, mislim, trebali ste to da pročitate, on je rekao, sa gnušanjem odbacuje šta? Nemojte da štitite Beograd, pročitajte celo pismo. Šta je to napisao? Ne, nećemo pročitati celo pismo, jer sam pročitala deo koji se tiče plagijata. On je, na primjer, rekao, mešala se politika i da on sa gnušanjem odbacuje priču da Beograd ometa razvoj niškog zdravstva. A ja sam malo pre dokazao koliko Beograd ometa niškog zdravstva i koliko mu nije stalo do toga. Ali ne možemo da shvatimo zbog čega. Dakle, zbog čega? Pa zato što je Niš nevažan. Vi ste zaboravili Niš. Niš ne postoji. Setite se Niša kada idete za Grčku i kada prolazite pored Niša. Nas je vlast, ova centralna, saterala bukvalno u geto. Znači, kod vas, vi u Beogradu, opet kad kažem vi, nemojte da doživljavate lično, ali to je dobro. Vi koristite 45 km autoputa slobodno od ove čuvene Ikeje, gde prolazi Srpski meridijan, pa sve do Stare Pazove. Vozimo se besplatno. U Nišu su stavljene rampe onog minuta ili onog metra gde prestaje aerodrom i tog trenutka postaju rampe. Nišlije nemaju 45 km kao Beograđani. Nemaju ni ovi iz Lapova, nemaju ni ovi gde prolazi autoput. Čekajte, jel vi sad ovu političku priču i kampanju zasnivate na tom vi iz Niša, vi iz Beograda i to neki sentiment koji je... Kod nas je glavna, sentiment jeste... Antibeogradski. Ne antibeogradski, nego je anticentralistički. Beograd je prelep grad, ja Beograd volim i pre svega ovo što ja sad pričam, nije odbrana Niša, ovo je odbrana Beograda. Beograd će da strada. Ako svi skupimo rančeve i kao izbjeglice krenemo prema Beogradu, pa šta će biti sa Beogradom? I onda dobijate jedno telo koje ima ogromnu glavu, to je Beograd, hidrocefalus, i slabašno telo koje treba da hrani tu glavu. Ti organizmi umiru. Znači, ne može da se izdrži. Ovo čemu vi pričate nije mesto ni u tabloidima, niti u emisijama, da se priča dalje plagijata. Niste mi odgovorili, je li bio plagijata ili nije? Da mi recite konkretno. Pa evo, ja vam kažem, znači nije ni moje da kažem, ja ću da se branim. Znači nije ni vaše, nije ni moje. Ovo su dokumenta jedino verodostojne ustanove koja može da kaže dalje plagijat ili ne, a to je etički komitet Univerziteta u Nišu. Šta je rekao etički komitet? I imate odatle, oni su odbacili i obustavili postupak. Tad kad je... Ne, u tome je i lepota. Znači, oni sada pokreću ovo pitanje. Ovo je sednica koja je bila 22. februara. I onda ovde kaže... 22. februara ove godine. Tako je. Ali je pritužba podneta u decembru. Sve se dešava u decembru mesecu, kako smo mi najavili da ćemo da se bavimo politikom i naravno čišćenje liste čekanja. I onda ovde imate nekoliko ljudi koji su podneli različite stvari. Uvek se vrte oko nečega, jedno, drugo, treće. Pa kako je moguće da ni jedna prijava nije prošla? Isto, generalni direktor kliničkog centra Niš... Čekajte, šta je etička komisija na kraju zaključila? Je podneo krivič... Pa rekao sam vam. Odbili su i odbacili su. Odbili su, znači nije plagijat. Znači, obustavlja se postupak, tačka. Za mene je ta tema završena 22. februara ove godine. To što se sada pokreće, ta tema, iako je komitet to odbacio, je dokaz politizacije
tabloidizacije, jer mora nekako ovaj naš pokret u Nišu, tu nije grupa građana, dr. Dranilić, ovo je pokret oslobođenja. Mi želimo da se oslobodimo ovog terora i horora koji postoji. I pošto su oni videli da mi ne funkcionišemo preko novca, preko funkcija, preko svega ostalog, kažnjava nas izbacivanje s posla, pa ostali smo bez posla, šta se nešto desilo, jer smo promenili naše ideje, nismo, niti ćemo. Jer mi želimo da se oslobodimo svega toga što se dešava. I onda je, pored toga, još gora priča, a to je da se jednostavno pokaže kako će svi ostali proći koji se drznu da mogu da napadnu vlast, da mogu da napadnu funkciju i da mogu da pokušaju neke stvari da promene. Vi kažete ovo je politički motivisano, ovo što su odbili da vas, na kraju to čini Nišlije, da vas predlože za zvanje redovnog profesora i kažete od vas se očekivale su se dve stvari. Jedna je bila ili da se povučete sa izbora, da jednostavno odustanete od toga ili da se pridružite vladajućoj koaliciji, vladajućoj stranci i da su vam dolazili razni emisari, kako ste rekli, da vam to i ponude. Pa, kakvi emisari, kako je to izgledalo? Ko je dolazio i šta vam je nučeno? Ja moram tu da budem fair i da kažem da nisu bili samo emisari koji su vezani za vladajuću stranku. Recimo, ono što su objavili oni, a ne ja to ne bih pričao, bio je razgovor između gospodina Miki Aleksića, gospodina Đorđe Stankovića u Nišu pre par meseci kada su oni došli i ponudili mi da ja budem vođa opozicije. Ja to nisam prihvatio. Pokazalo se da zaista nije bila greška, da je bila dobra procena. Jer jednostavno... Zašto? Pa zato što i opozicione stranke imaju centralu u Beogradu, znate. Znači, vi morate da okrenete telefon i da se dogovarate sa nekim. Nama je to više dosta. Mi želimo da naša centrala bude u Nišu, da se Nišlije pitaju, da Nišlije odlučuju. Mislim, ako možete da razumete, razumete, ako ne, ne. Znači, jednostavno, dosta nam je svega toga. Jer jednostavno, ne možemo više da dozvolimo da neko drugi odlučuje o nama. Barem ja to mislim. Možda mi dobijemo i mali broj glasova, možda građani Niša neće to prepoznati, možda će reći da nama je potreban tutor iz Beograda i to je priča. Ja sam to odbio, završilo se na tome, njima želim svako dobro i sve najbolje na izborima, dobra je to grupa, ljudi koji se trude za neke promene. S druge strane, emisari su također došli sa svim ljudima koji se budu slagali sa našim programom, a to je pre svega, i to će biti naš uslov, conditio sine qua non, je departizacija. Ako opozicione partije prihvate departizaciju, kako je mi vidimo, to znači da ljudi koji su direktori javnih preduzeća, direktori koji su glavni funkcioneri, izvršne funkcije, predsjednici upravnog odbora, neće više biti partijski ljudi, već stručni ljudi. To ne znači da ćemo isključiti sve iz partije. Ako je baš najbolji iz članja neke partije, pa neka bude. Ali nemojte da mi kažete da od 50-ak javnih preduzeća koje postoje u Nišu i, ajde da kažem, ona postavljenja koja radi Skupština grada, da su svi iz jedne partije baš najbolji. Pa to je nemoguće. Problem je kod nas što izbore mi doživljavamo kao plen. Znači, mi što smo izašli na lokalne izbore u Nišu, Niš je plen. Znate, kao pečeno prase ili pečeno pile. I onda gledamo ko će dobiti batak, ko će dobiti kara batak i mi onda bukvalno kidamo to pečenje i sva ostalo na kraju ne ostane ništa. Zato što oni koji su lepili plakate, 3000 plakata, on želi da bude direktor vodovoda, ovaj koji je zalepio, ne znam, 5000 plakata ili skupio 3000 glasova, želi da bude direktor nečeg drugog. To su potpuno neprihvatljive stvari. I ako oni prihvate da napravimo takav dogovor, da se najstručniji, da ne bude partiokratija, nego da bude meritokratija, ako to budu prihvatili, u nama će imati saradnike i koalicijone partnere. Dobro, mi ćemo pratiti šta će se dešavati na izborima. Vama hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama na pozivu. Ostanite uz Dan uživo i posle kratke pauze pogledajte. Ima posla, ali nema ko da radi. N1 kod poslednjeg beogradskog tašnera, koji je i radnju i zanat nasledio tasta. Nema interesovanja ni za školu, a ni za rad. Gledate Dan uživo u nastavku o viralnom snimku koji se širi društvenim mrežama. Gostujući u podcastu Biznis priče, preduzetnica Olgica Samoilović poručila je mladim ljudima na početku karijere da ako im se pruži prilika da rade u nekoj od dobrih, većih kompanija, rade i do godinu dana bez plate. Ako vam se negde ukaže prilika da radite u nekoj dobroj firmi, bez plate, idite i radite bez plate. Radite bez plate godinu dana. Nemojte odmah da mislite da ste vi bogom dani. Vi ste došli na posao, vi odmah pitate kolika vam je plata. Tako neko kad mi dođe, meni odmah nije dobro.
Olgica Samojilović je potom u izjavi za portal Nova objasnila da je njena rečenica izvučena iz konteksta i da se odnosila na to da mladi treba da pristanu da uče, da stiču nova znanja i da niko ne treba da radi bez plate. Ali negativni komentari na društvenim mrežama povod su nam da porazgovaramo o tome kakav je zaista položaj mladih na tržištu rada. Naša gošća je Tanja Jakobi iz Centra za istraživanje javnih politika. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Tanja, da li su opravdane reakcije burne na ove ocene preduzetnice Samojilović? Ako pogledate šta se dešava sa rezultatima istraživanja u poslednjih nekoliko godina, vidite da je to jedan konflikt koji je tu i samo je isplivao u ovom trenutku sa ovom izjavom. Verujem da ima i poslodavaca koji bi vrlo rado podržali ovu preduzetnicu kad bi mogli, jer ako pogledate na primjer istraživanja poslodavaca, oni su najčešće govorili da bi zaposlili nekog mladog samo ako bi država dala pare. S druge strane, ako pogledate šta kažu mladi ljudi, oni kažu da ih poslodavci vrlo ružno tretiraju, da im daju poslove koji su ispod njihovog obrazovnog nivoa, da gledaju da ih iskoriste, da ih iscede, da im ne daju nikakvu nadoknadu za to i generalno su veoma nezadovoljni svojim iskustvima na mestima na kojima rade. Tako da je to znači jedan konflikt koji je u ovom trenutku prosto eksplodirao, zahvaljujući društvenim mrežama, ali je zapravo rezultat jednog priličnog nerazumevanja između poslodavaca i mladih ljudi i jedan sukob očekivanja. Poslodavci bi želeli da imaju što manje posla sa mladim ljudima, da oni uđu, uklope se kao mali šraf u jedan koncept koji oni već imaju i da prosto nastave da rade bez neke velike turbulencije, jer je njima prosto svaki čovek važan da odmah postane nekakav, kažemo, šraf u tom mehanizmu koji oni imaju i nemaju dovoljno vremena da se posvete nikome. S druge strane, opet mladi ljudi ulaze na radno mesto sa užasno velikim očekivanjima, sa užasno velikim očekivanjima o tome koliko će biti njihova zarada i želeli bi da rade jedan kreativan posao. I pošto kod nas očito ne postoji komunikacija između poslodavaca i zaposlenih, koji su u velikoj meri nezadovoljni, onda je to pogotovo u slučaju sa mladim ljudima koji takođe imaju i veoma drugačije stavove o tome kako treba da izgleda njihov život i kako treba da izgleda kvalitet njihovog života. I svakako zbog toga ih ne možemo uopšte osuđivati, jer prosto mlade ljudi ne žele više da žive kao što su živeli njihovi roditelji, ne žele više da slušaju te priče o tome da se radi 12 ili 14 sati, da se dobija bedna plata, da se nema slobodan dan, da se nema vremena za decu, da se nema vremena za odmor, za bilo kakav vid zabave, druženje itd. i žele nešto drugo. I zbog toga su daleko skloniji, ako im se uopšte ukaže prilika da rade, da nekad i promene vrlo brzo radno mesto, nadajući se da će na tom nekom drugom poslu da bude. A Tanja, moram da vas pitam, ali stoji ta opaska da je nekad možda, kada je reč o mladima, potrebno strpljenje i možda malo duže raditi negde bez adekvatne naknade da bi se steklo potrebno iskustvo i znanje. Naročito ako je u pitanju neka kompanija gde stvarno od kolega može da se nauči što šta. Jer niko sa diplomom nema dovoljno prakse i dovoljno znanja da bi bio dobar u nekom poslu. Pa evo baš o ta preduzetnica koju ste citirali, ona je rekla da je jedno takvo iskustvo u suštini otvorilo posle vrata preduzetništva, da je omogućilo da stekne znanja koja su za nju bila ta koja su bila presudna da bi mogla napraviti svoju karijeru. Ja verujem da u dobrim firmama vredi uložiti trud i imati strpljenja da bi se posle napredovalo u karijeri. Jer u suštini ono što se dobija kroz takvu praksu, to je nešto što ne može da se plati i ne može da se dobije ni u jednoj školi, ni na jednom kursu i tako dalje, već se uči u samoj firmi. I to može biti zaista mnogo toga. Znači, s jedne strane može biti nešto što je stvarno ekspertiza firme, s druge strane može biti to da mlad čovek odjednom ulazi u jedan kolektiv i počinje da razumeva kako funkcioniše u suštini jedno preduzeće. Jer nije imao prethodno nikakvo iskustvo o tome kako to stvarno izgleda. I tu ne samo nešto što je stručno, znanje, već i nešto što je prosto iskustvo rada sa drugim ljudima, razumevanje
načina na koji je radni proces organizovan može da bude zaista zlata vredno. Ja verujem da svaki čovjek, čak i ako imao loše iskustvo na nekom radnom mestu gde je volontirao, na sledeće radno mesto odlazi sa mnogo boljim znanjem o tome kako zapravo izgleda taj posao i šta treba da pita. Tako da, s te tačke gledešte, ja zaista verujem da mladi ljudi treba da ispitaju kakve su njihove mogućnosti u nekoj firmi i da prema tome zapravo u svakom trenutku vrednuju da li im se isplati ili ne isplati da u nekom kolektivu zapravo ulože svoje vreme i dobru volju da nešto nauči. Evo, na kraju samo još jedno pitanje. Rekli ste da postoji svojevrsan konflikt u očekivanjima poslodavaca i mladih kada je reč o zaposlenju, kada je reč o praksi. Mislite li da nedostatku adekvatnog kadra, vrlo često se priča o tom deficitu, da će poslodavci biti spremni da drugačije razmišljaju o očekivanjima mladih? Ja, iskreno rečeno, ono što sam čula od poslodavaca, ima poslodavci koji daju odmah odlične uslove. To su pre svega poslodavci koji se suočavaju sa nestašicom mladih ljudi koji su specifično obrazovani za neke poslove i oni su tu mnogo spremniji da izađu u suštini sa daleko boljom ponudom i sa plaćenom praksom u odnosu na recimo neka druga zanimanja gde to nije slučaj. Ali svejedno, prosto mladi ljudi su se promenili i postoji ta filozofija da radno mesto treba da se menja jako, jako brzo, vrlo često i da će na svakom sledećem radnom mestu verovatno uslovi biti bolji. To je pogotovo bio slučaj kada je trajala ona fama oko IT poslova, mislim da se ona sada dosta izdubala i da ono što je potrebno to je da se nađe kompromis između poslodavaca i mladih ljudi i uopšte ljudi u Srbiji. Mislim jer sve više ljudi u Srbiji pokazuje da želi nešto što je kvalitet rada. On ne mora uvijek biti monetaran, on može biti u uvažavanju, u razumevanju potreba ljudi da organizuje svoj život na neki način. Mislim da su neke kompanije to i shvatili. Kada pogledate, na primjer, ove kompanije koje nude kraće radno vreme, mislim da je to isto izraz razumevanja te neke nove atmosfere u kojoj je zaposlenima potrebno ne toliko da imaju ne znam koliko veću platu, iako je ona uvijek potrebna u našoj situaciji, nego da pre svega imaju nekakav kvalitetni život. Hvala vam na ovom uključenju u Dan uživo. Hvala vam. Ima posla, ali nema ko da radi. Tašner Zoran Matić, vlasnik radnje koja postoji više od 60 godina, kaže za N1 da je sve manje interesovanja za učenje ovog zanata, što potvrđuje činjenica da dugo nisu imali šegrta u svojoj radnji. Samostalne zanatlije upozoravaju da torbe uskoro neće imati ko da popravi. Tehnička škola za dizajn kože ove školske godine nije upisala ni jednog učenika na smeru galanterista kože, jer su konkurisala samo 3 učenika. Svako želi da se obogati na brzinu ili da to bude isključivo brzi posao, brza zarada, poput nekih firmi koje su se pojavile u zadnjih par godina, tako da ovo je posao koji treba da se uči, znači uči se celog života. Jer nikad ne znate šta će doći i kakva je potreba za radom. Znači nismo imali te šegrte takozvane koji su ranije bili aktuelni, jer niko neće da radi zapravo. Više vole neke druge stvari, da ne pričam sada i ne reklamiram. Ali nema interesovanja ni za školu, a ni za rad. Zanatlija je nekad bilo časno i pošteno zanimanje. Zanimanje je i sada časno i pošteno, ali zarada i odnos zanatlije i mušterija, nažalost, nije uvek isti. Reći ću vam jednu stvar. Ono što napravi zanatlija sa ovih prostora je veoma visok kvalitet i nešto što ne može nigde da se nabavi, kupi ili već donese iz neke druge zemlje čak. Visok kvalitet, prava koža i ovde još dodatak takođe prava koža, ovo je iguana u pitanju. Tako da imamo dosta dobrih modela. Mislim, zavisi ko šta traži takođe nešto o kvalitetu i ovde ovome. Ovo je recimo takođe prava koža i ovo je krokodil. To je naša uža specijalnost da mi
zapravo pravimo nove predmete, pogotovo predmeti koji ne mogu da se kupe, nema ih jednostavno u prodaji, a mušterije imaju potrebu za takim predmetima, bez obzira šta je to u pitanju, bukvalno može da bude kaiš, novčanik, tašna, futrola, široka je lepeza ponuda i potražnja. Ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo sa vama, a u goste nam stiže hrvatska glumica Mija Begović. Stigli smo do scene u Danu uživo. Otvoreno o sebi i drugima progovorila je o svemu o čemu je ćutala. U monodrami kojem će se beogradskoj publici predstaviti sutra u Madlenijanom ispovediće uspone i padove i svedočiti o bezuslovnom optimizmu koji ju je održao u najtežim životnim trenucima, pa i usred tragedije u kojoj je život izgubila njena sestra, voljena jugoslovenska glumica Ena Begović. Naša gošća je Mija Begović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla i vašeg gledatelja. Kako je nastala monodrama Sve što sam prešutila? Nastajala je decenijama, usudila bih se reći. Kad god bi nešto htjela reći, a nisam se usudila jer sam bila u razvojnoj fazi kao osoba i kao glumica, sam negdje duboko zapisala unutar sebe. I znala sam da će to kad tad, samo jako bilo teško i normalno izazovno, jako sjesti napisati to, jer ja sam osoba koja ima osjećaj za mjeru i kajanje, pa sam bila svjesna toga da nisam završila komparativno, premda jesam akademiju i bila odlikaš, ali znala sam da postoje određene rupe i onda sam ja tako upisala doktorat na Filozofskom fakultetu iz komparativne književnosti i izvedbenih umjetnosti i teatrologije, što jako mi je bilo bitno. I onda kroz te radove sam u biti dobila tu neku hrabrost. I u jednoj teškoj životnoj situaciji, o kojoj pričam na početku svoje monodrame, sam odlučila sjest. I to je bio taj trenutak. Normalno da je nastajala sljedećih 6 mjeseci. Bilo mi jako teško raditi. Jer je bio to moj tekst, a ja nisam Gete. To je moja omiljena rečenica. Evidentno nisam, ali na jedan suvremeni način, premda govorim jedan monolog iz Geta kao posveta njemu. Za jednu prekrasnu ulogu koju sam radila u prošlosti i koja me isto tako obilježila. Svaka uloga obilježi glumca. E sad bi ja htjela da i ja obilježim neki period svog života. Ali ne samo svog. Normalno da nisam toliko bahata, da ne mislim da je... Da mislim da je moj život toliko interesantan. Zanimalo me ono što imamo svi zajedno u sebi kao ljudima i da to ponudim svojoj publici, da kroz mene se uspiju sami sebe otvoriti dok sjede i gledaju tu monodramu. Zato je bilo to važno. Zašto vam je u stvari bilo važno to da podijelite sa javnošću? Vi kažete, želeli ste negde da ljude potaknete na razmišljanje o određenim trenucima u životu koje dele praktično, koji svi delimo, je li tako? Svi smo se suočavali sa teškim trenucima. Ali i sa lijepim. Sa lijepim, naravno. Ali i sa nekim tipičnim situacijama. Mm-hmm. Ja naprosto sam osoba koja kad nam je najteže na poslu, a to znamo kad već umiremo od umora jer radimo, ne znam, 6. sat predstavu koja nam baš ne ide, ista scena, onda krenem pričati anegdote. Odnosno, anegdotalno ono što je teško. I onda sam rekao, daj čekaj, ti od toga moraš napisati jer u takvoj situaciji da ti nas svih vadiš. I to, ti to moraš fiksirati. Tako sam ja shvatila, ma čekaj, ja uistinu imam tu dozu i samoironije i ako hoćete i satire na takav trenutak neki u našem životu koji svi skupa dijelimo. I tako je nastalo. U biti je jako izašla relativno brzo kao tekst jer je jako dugo nastajao u mislima. Mm-hmm. Jeste bili strogi prema sebi, kažete, morali ste da upišete doktorat. Uvijek da biste sam se usudili da napišete. Da, u biti sam uvijek stroga. Odnosno stroga. Tražim nekakvu odgovornost. Pa to i moja publika zaslužuje. I ne želim da publika koja me gledala u nekim prekrasnim predstavama dođe na nešto što je polu, idemo reći, pismeno. Mm-hmm. Zato sam upisala doktora. Da, naučim više, bolje od dramaturgije.
dramaturgiji, pa onda sam pitala iskusnije, jako puno me ljudi savjetovalo, bila uz mene naša prvakinja Anita Matić-Delić, Lemo u vizionom identitetu, Igor Kelčec koji je obilježio 89. još uvijek radi briljantne stvari. Mm-hmm. Tako, bilo je jako puno ljudi uz mene. Mm-hmm. I jako sam se veselila toj potpori. Da. Koja je u biti nastajala u mojoj intimi. Na jednoj taraci sam napisala uz šum rijeke tu monodramu. Moram da vas pitam, pomenuli ste odgovornost i kažete, osjećate odgovornosti prema publici, prema sebi u krajnjoj liniji. Jel imate odgovornosti danas u, ajde, ne samo bavljanju književnošću, nego u nekim drugim oblastima? Jel primećujete da postoji ta svest o tome da ne možemo tek tako izaći sa nečim što radimo, a da nemamo dovoljno osnove, dobrog temelja? Ja smatram da većina ljudi koji živi trenutno na planeti ima veliku dozu te odgovornosti. Sada, možda smo ponekad nas možda ta odgovornost sprečava da udarimo malo grlom u jagode. Razumijete? Da budemo možda malo, ako hoćete, i agresivniji. Jer fini ljudi imaju odgovornost. Nekako se to tako vezuje uz, idemo reći, intelektualce, intelektualni način promišljanja svijeta. To stalno preispitivanje. Točno. Točno. To je u biti odgovornost. I prema sebi, kao što ste rekli. Mm-hmm. Jer normalno neke stvari sam prešutjela i sama sebi. I zanimljivo je kako se tijekom pisanja otvorilo i to je ostalo unutra. Mm-hmm. I smatram da je to dragocjeno. Govorim, dugo je nastajala. Ali ta odgovornost je neophodna. Bez nje ne bi bilo ni te, ako hoćete, ni zelene tranzicije, ni promišljanja o našem planetu, o tim pčelama. Ja sam se odlučila, recimo, uistinu bih voljela jako puno naučiti o pčelama i početi se baviti time da nešto i konkretno pridonesemo ovoj planeti. Dobro bi bilo da svi tako razmišljaju. Sad moram da vas pitam, pominjete taj optimizam, u najtežim trenucima sa kolegama delite anegdote, pokušavate da podignete tu energiju, volju da se nastavi kad nešto ne ide. Je li to način na koji ste se nosili sa najtežim trenucima? Pomenuli smo gubitak sestre. Dobro, to je neuporedivo. Gubitak je neuporediv sa bilo kakvom teškom situacijom u životu, a bilo ih je. Na taj način nisam se nosila, jer ja se nosim s ljubavlju. Mm-hmm. Sa gubitkom. Samo tu prazninu punim ljubavlju. U svom srcu i tu u duši, u biti. Mm-hmm. Toliko mi nedostaje da je to prebolno. Sa svime mogu biti ironična ili satirična, što me ne ugrožava biološki. Enin odlazak mene ugrožava i egzistencijalno, biološki u samoj mojoj biti. I to može samo ispuniti ogromna ljubav prema njoj. Podelili ste intimu sa publikom u monodrami. Da li su to ljudi prepoznali? Da li prepoznaju taj trenutak? Kažete, to je nastajalo u dugom periodu monodrama. Vi ste pisali, odvojili ste se, izolovali da biste to nekako stavili na papir onako u najboljoj formi u kojoj je to moguće. Kako, jer publika reaguje na to na način na koji ste očekivali? Publika reaguje, dakle, odigrano je preko 70 predstava. Što je nevjerojatno s obzirom na moje, jer to radim kroz svoju umjetničku organizaciju, dakle, mimo svog teatra gdje sam član i igram predstave. Nevjerojatno je, govori broj mjesta gdje sam zvana da dođem drugi put. Jako puno ljudi prepoznajem. Ljudi mi dolaze i otvaraju se i u biti se postavljaju prema meni kao prema nekom life coachu. Mislim, što mi je divno, ono, možemo li popiti kavu, imam neki, ti tako to nekako unosiš tu viziju boljeg mene i boljeg sutra kroz to, da li možemo komunicirati. I u biti ja sam ostala zaprepaštena i to mi je, moram priznati, ogromni kompliment. Da unosim to nešto bolje. Vjeru sutra, bez obzira kakve su situacije, i pričam o njima, od nekih banalnih
da li imamo celulita ili, mislim, to je banalnost. Šta vas sve pitaju ljudi? Ali nas dnevno to progoni i kako možemo izaći na kraj s tim. I ljudi pamte rečenice iz te monodrame, što mi je nevjerojatno. I dolaze ponovo da nauče još rečenica, jer kaže da su jako dobre. I za pozitivno, motivacijski sami sebi govoriti. Da. I, a to mi je negdje i bio cilj. I u biti se i zahvaljujem i kroz to monodramu publici koja me svih ovih, evo, ove godine 40 desetljeća profesionalnog bavljenja, od moje prve uloge u Nacionalnoj kući Majstori Margarita, Hela, koja me svih ovih 40 godina podržava. Ne bavite se vi samo nekim intimnim trenucima koji su obeležili vaš život, a ne već i odnosima sa kolegama, odnosima prema profesiji, bavite se i odnosima sa prijateljima. I sad, bilo mi je zanimljivo ovaj deo gde kaže da navodi se da vi govorite o onome što vas najčešće pitaju. A da. E sad, to je normalno. Koja su kako to naučiti, kako, prvo je pitanje, pa znate i sami kao, kako naučiti toliko teksta, onda ja malo edukativno, pa znate, onako, nije baš da ga učimo tako kao pjesmice, odnosno, ali i razne ova intimna pitanja. Kad ljudi pređu granicu, to je meni malo i obračun sa tabloidima. Mislim, u biti parafraziranje mnogih naslova. Sve što sam prešutjela zvuči jako onako bombastično i površno. Pa sam se namjerno htjela poigrati s tim, jer nema šanse da odgovorim, ali u biti pokazuje mi kroz to da se život sastoji od onih malih svakodnevnih i boli i veselja, koje u biti kad smo javne osobe ljudi jako rijetko saznaju, a ja progovaram upravo tim nekim najbitnijim trenucima životnim koji sačinjavaju naše dušice i naš život. Znači sutra i preko sutra, i preko sutra rasprodane obe. Veliko veselje. Sve što ste prešutili, istina. Tako, publika će moći da čuje. Šta još? I Madlenijanum sam htjela, da, moram priznati. Odmah sam, kad sam pisala monodramu, sam imala cilj da igram u Madlenijanum. Uh-huh. Jer sam se išla postaviti kao žena poduzetnica u kulturi. I to je jednostavno mi je bio nekakav cilj da dosegnem upravo ono što je Madlenijanum i napravio. Uh-huh. Predstava je dobila nagradu. Da, prva nagrada publike na Međunarodnom festivalu monodrame u Bitolju. Točno. Lepo je prihvaćena. Naredna dva dana publika će moći ovdje da je vidi. A šta vi još radite u ovom trenutku? Osim što ste obišli dobar deo regiona sa ovom monodramom, vi pripremate još neke stvari. Pa evo, pripremam sada kazališnu predstavu u svom teatru Kerempuh, Ubojstvo u Orient Expressu. Dakle, znamo da je ovdje predstava jako uspješna. U Hrvatskoj se postavlja prvi put na scenu. I ima jedno iznenađenje u toj predstavi koja se baš odvija kroz moju ulogu, ali o tome ne mogu pričati. Rekla možete mi režiserka, tajne, ne da, može. Da. Sad smo izašli sa Smrti na dopustu. Saramago, veliki Nobelovac sa Kokanom Mladenovićem, i predstava je apsolutno postala hit u Hrvatskoj. Tako da mi je divno da ima publike i u Hrvatskoj i u Beogradu i svugdje gdje dođemo, naša publika nas čeka. Divan osjećaj. To ste lepo rekli, naša publika. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i sve najbolje u budućem radu. Puno hvala i vama također. On je iz Paname, ona iz Srbije, žive i rade u Holandiji. Njihova izložba Rekonstrukcija zvezdane prašine otvorena je sinoć DJ setom u beogradskoj Doc galeriji. Umetnički par koji ćete vidjeti nedavno je učestvovao i na otvaranju Bijenala u Veneciji. Tema je bila Stranci svuda. Zanimljivo kako se različito interpretirala ta tema, kao da se ljudi osjećaju kao stranci svuda i da smo svi stranci u stvari. I to je baš dobro se uklapalo sa nama, sa našom kolaboracijom i našim radovima. Imamo instalaciju u Arsenalu i performans smo imali, da, za otvaranje i reopening periodu, i bilo je iskustvo nezaboravno. Venecija, mi jako volimo, idemo svaki put na otvaranje.
bijenala i baš nam je bila velika čast i baš je bilo predivno učestvovati i biti deo toga. Opširniju priču o ovom neobičnom i izuzetnom paru pogledajte u emisiji Scena koja počinje odmah posle dana uživo. Sve najvažnije vesti u svakom trenutku pronađite na našem portalu n1info.rs, a priče naših reportera pogledajte u Dnevniku od 19 časova. Prijatno večer.